Kako komentariše Slobodan Petrović to što je Pećanac Kosta sarađivao zajedno sa Nemcima protiv komunista? Ispada da je rezultat Dražine politike to da je slala ljude, da je slao ljude u nemačke logore i da na kraju doveo komuniste na vlast. Hvala. Pa glupo pitanje, nema nikakve veze. Kosta Pećanac je bio protiv Draže Mihajlovića, a nije Draže Mihajlović slao ljude u konclogore, nego su ih slali Nemci, a Draža Mihajlović je odlučio sudbinu Drugog svetskog rata zato što je pomagao britanskim kriminalcima koji su ga izdali, koji su posle bombardovali srpske gradove. Kad ti praviš savez sa Sotonom, protiv Sotone. Znači, kolju se nacisti i ovi... A šta je trebao da radi? Samo se povući? Pa ne, mislim, šta je trebao da radi? Lepo, kako je trebao da postupi? Pa po meni, mislim, pazi, on je bio oficir kraljeve vojske. I on je izvršavao naređenja vlade u Londonu. I kad mu vlada u Londonu kaže, diži ustanak, razumeš, diži ustanak, da bi se povukao što veći broj, jer Britancima je bilo u interesu, britanskim kriminalcima, nisu to Britanci, njima je bilo u interesu da bude što više frontova, da se što više nemačkih, nacističkih vojnika povuče, razumeš, sa frontova gdje su oni ratovali protiv britanskih kriminalaca. I onda je Draža Mihajlović izvršavao ta naređenja. Mislim, normalno stanje, mislim da sam ja bio Draža Mihajlović, ja ne bi dizao nikav ustanak. Rekao bi ljudi, došla okupacija, zato što smo hulili na Boga, zato što smo živjeli nemoralno. Ako hoćete da znate zašto smo živjeli nemoralno, počitajte knjigu Archibalda Rajsa, Čujte Srbi. Archibald Rajs je učestvovao u Prvom svjetskom ratu sa Srbima. I je bio odušen sa Srbima u Prvom svjetskom ratu. Ne samo sa junaštom, nego i sa gostoljubivošću, požrtvovnošću itd. itd. I on je ostao da živi u Srbiji. Archibald Rajs, jedan jevrijski stručnjak koji je došao iz Nemačke, vrhunski stručnjak koji je izveštavao o dešavanjima u Prvom svjetskom ratu. Međutim, pošto on nije bio lojalan i potkupljiv da radi mahinacije, nisu hteli, on je trebao da bude u vladi kralja Jugoslavije. Ali videli su da nije, razumeš, da je on isteruje pravdu, i onda su ga marginalizovali. I on je napisao knjigu Čujte Srbi, jer je bio strašan nemoral u kralju Jugoslavije. Još i tada? Znači, Čujte Srbi od Archibalda Rajsa, koja je pisana u periodu između dva svetska rata. Archibald Rajs je rekao da se ta knjiga objavi kad on umre. I mislim da je knjiga od 1928. umre. Tu knjigu svako mora pročiti, ima na internetu. Čujte Srbi, Archibald Rajs. Da vidi šta se radilo. I da onda možemo da razumemo šta nam se desilo u Drugom svjetskom ratu. I šta će se opet desiti? I šta će se opet desiti ako budemo živjeli nemoralno kao što živimo? Ima još gore stvari koje mogu da se desu. Može da proradi Vulkan Avala, spali ceo Beograd. Tako da sam ja bio na mestu Draže Mihajlovića, da sam ja bio na mestu vlade, ali oni su vladu su formirali britanski kriminalci, nisu se tu pitali naši ljudi. Znači, živeo si nemoralno, došla okupacija. Znači, 27. mart i bombardovanje Srbije skroz bilo nepotrebno. Oni danas napadaju Kneza Pavla što je potpisao trojni pakt. Brate, potpišeš trojni pakt i sačuvaš mir. Kraj priče. Nećeš da potpišeš trojni pakt. Doće bombardovanje i stravičan genocid tvog naroda. Ali ne možeš ti to da objasniš šupljoglavcima, tim veliko Srbima, mi smo Srbima. Ti si ti Srbin, ti si Buzdovan. Kad je već došla okupacija, kad se sve to loše desilo. Pazi, Nemci kad su ovde došli. Nacisti. Nisu to Nemci, to su nacisti. Treba praviti razliku među nacista i Nemaca. Treba praviti razliku među Ustaša i Hrvata. Ustaše nisu Hrvati. Ustaše su satanisti. Ti u Srbiji imaš Ustaše. Ti svuda imaš Ustaše, to su satanisti. Nemački satanisti su nacisti. Ti kad pogledaš njihove simbole, one što su imali one procesije, to je sve okultizam. One Hitlerovino, Hitler Jugend i ono. To su satanisti. Sve je okultna koreografija. Kukasti krst, to ti je okultni simbol. Satanistički simbol. Tako da, kad su već došli nacisti, budeš miran, brate. Nacisti kontrolišu gradove, nemoj da ih diraš.
Ali, od ovog britanski kriminalci huškaju četnike preko vlade da dižu usnak protiv Nemaca, narod strada. Odavde komunisti, zlikovci, istruirani iz Moskve od bolševika, dižu ustanke, napadaju naciste, narod strada. Oni izušu, napadu nacističke vojnike u Srbiji, ja, i ovi se svete civilima. Nego sam čitao se preruše u odrežde četničke. Ma, znaš šta su radili, bre, komunisti? To su zlikovci isto ko ustaše. I možda i gori. Teško reći ko su gori, komunisti ili ustaše. To je jako teško reći. I sad šta ti ima? Znači, došla okupacija, brate, vole, budeš miran. Jer te ubija taj okupator? Ne. Ti nacisti koji su, oni su uzeli gradove i tu čuvaju mir. Da se narod ne buni dok nacistička vojska ratuje tamo protiv Staljina, dok ratuje protiv britanskih kriminalaca. Što imaš ti da se mešaš u njihove ratove? Razumeš? Trebali su da ih pusti da se sami... Ma, nek se iskolju, brate, nek jedni drugima oči izvade. To su, ne zna se ko je gori šljam. Nacisti ili britanski kriminalci? To je isti ološ. I sad se slavi, sad će da bude, ne znam, kada, 20. oktobar, dan oslobođenja Beograda. Pazi, ušli bolševici, najgori koljači, ubici, ušli u Beograd, kakvo je oslobađenje. Tako da, ali nema nešto, nemaš ti, prvo nemaš elita je sva korumpirana bila, znaš, tako da narod polupan, i onda ti, pa zavisi ti kad srpski patrijarh poziva narod na 27. marta na ulici. Srpski patrijarh, koji umesto kaže, ljudi, sedite kući, budite mirni. Budite mirni. Da sad čuvamo mir. Kad znaš, Gavrilo Dožić huška narod da izađu na ulici. Da se izvrši državni udar iza koga su stajali britanski kriminalci. Tako da, to ti je luda kuća, razumeš, to ti je... Ali nešto, kad su ljudi teološki nepismeni, oni ne znaju luk da sade, a kamoli, razumeš, da vode državu i ne znam. Tako da, to ti je luk. Šta sad možeš? Možeš samo da se skloniš negde u selo, gledaš svoja posla, sklanjaš se od budala, a ti ne, šta ti možeš da promeniš? Evo tu, ne znam, pričamo gej parade. Jesu izašli penzioneri da se bune zbog gej parade? Ne. Penzioneri će da se bune ako imaju male penzije. Jer će da izađu beli mantili, ovi zdravstveni, takozvani zdravstveni radnici, da se bune. Ne, oni se bune samo kad imaju male plate. A i prosvetni radnici? Prosvetni radnici hoće da skrate nastavu na pola sata, sa 45 minuta na pola sata, zbog gej parade. Neće. Oni skraćuju nastavu i prave protest samo kad su nezadovoljni sa svojim platama. Znači, njih samo interesuje pare. Samo ovo. Njih ne interesuje moral, njih ne interesuju deca, njih ne interesuje ništa. Policijski sindikat štrajkuje. Što štrajkuje? Imaju male plate. Ja, moj prijatelj tu iz Leskovca, radi u policiji. Imam ja tu nekoliko prijatelja u policiji. I on se žali na ne valja mu vlast. Ja kažem, a što ti ne valja vlast? Kaže, Vučić mi ukinuo, kaže, bila plata 50.000 i 100 evra. Kaže, sad mi ukinuo 100 evra. A rekao, zato se ti buniš, bato. Znači, 50 i 100 evra. Znači, bilo 50.000 i 100 evra, sad samo 50.000. Znači, buni se, znači, pazi zašto se on buni. Rekao, a da ima tih 100 evra, ti se ne bi bunio protiv Vučića. Kaže, ne bi se bunio. Znači, brate, znači, lova. I sad ti njima moraš da zidaš stanove, da im daješ plate, beneficirani radni staž, regres za godišnji odmor. Znači, niko njih neće da sad policijski sindikat napravi ili vojni sindikat da napravi pobunu zbog gej parade. To njih ne interesuje. Daj ti meni, vato, pare, da imam platu, da idem na more, da imam što kraće radno vreme, razumeš? I tako funkcioniše celo društvo, razumeš? I šta, kako ti da se sad ti, da ti sad tu se nešto boriš protiv nekih, razumeš? Kad ljude samo interesuje lova, keš, razumeš? Znači, zato Bog dopušta nevolje. Razumeš? I onda oni lepo u sistemu se krčkaju, đavo i krčka, razumeš, u loncu. To tako funkcioniše. Posle neko drugi kriv. Ne valja vlast.